Jel ova beležnica krije tajne u smislu evo da je snimi, šalim se, jer tu ima već zapisana neka imena? Ne. Ova beležnica je, su dnevne aktivnosti, otprilike šta radim i vezano, malo sam figuru koristio. Vezano za budžet, da. Jel to u neke note smali koje me ostaje u džepu? Ne bih da kažem gde. Ne, da li ste počeli već da pogledavate? Jesu, jesu. Ništa više. Dobro.